dan kod drveta isto. Mislim, ja ne znam šta treba da uradim, majke mi moje. Šta treba, poludim, ga ne znam. Da ga uzem ovde da gasim kamere, da se derem, da glumim budalu. Ne znam ko je lik. On se smorio, bre, vidi se da se smorio, ali kaže... Ja ne znam, rekli su 6000. Na tamo više nije niko isti, nema više onih Tijane, one i ona. Si videla? Neće više ni biti. Što? Što posle su kenjali, što pričali, da prijavali nju svaku priču, devoj...